SBB je digitalizovan već 10 godina, više od 10 godina i mi smo to naše znanje i iskustvo hteli da podelimo i na ovaj način, baš sada kada se cela digitalizacija, odnosno gašenja analognog signala i dešavalo. I krenuli smo od Vojvodine, tako da da, odgovor na vaše pitanje, uključena je cela Srbija. Ovo je 13. grad u kome doniramo televiziju, odnosno televizor, uređaj i digitalnu televiziju. Možete da vidite ovde iza nas, tu je Total TV već. Želim da se zahvalim gradu Pirotu, zato što su stvarno vrlo brzo odgovorili i izašli nam u susret da budemo partneri u ovoj akciji i ovoj donaciji. Oni su predložili savjetovalište za mlade, mi smo naravno podržali tu njihovu inicijativu i zato smo danas ovde. A verujemo da će savjetovalištu značiti ova donacija, s obzirom da televizor jel da možemo da koristimo i u edukativne svrhe, ne samo da gledamo crtane filmove ili serije. Tako da, da, znači digitalizacija je završena, sve prednosti digitalne televizije mogu da se vide u našim uslugama, znači kablovska televizija i satelitska televizija Total TV i televizija preko interneta D3. Ovo je 13. grad, sutra idemo u Niš i u Leskovac i završit ćemo ovu malu turneju.